Korak napred za 30 nezaposlenih, žena koje planiraju da započnu svoj biznis i onih koje su u poslednje dve godine postale preduzetnice i žele da unaprede svoje poslovanje. Za njih su organizovane obuke u sklopu projekta koji realizuje grad Pirot. Ivana Kostić već ima svoju radionicu za izradu torti i kolača. Svaki vid podrške koji pruža grad Pirot, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, Nacionalna služba za zapošljavanje, HELP, u mom slučaju Mlekarska škola, sve značajno. Jako je teško biti preduzetnica u ovom teškom periodu, pogotovo sad u toku pandemije, tako da svaki vid obuke i svaki vid podrške, marketinga, promocije jako puno znači. Nova znanja kroz ove obuke stiče i Ana Golubović, modni i tekstilni dizajner. Radionice joj kaže mnogo znače. Ja sam do sad propratila sve radionice u okviru ovog projekta. Dugo sam nezaposlena, a neke primećem da su se mnoge stvari promenile u tom okviru samozapošljavanja, odlaska, traženja za posao i u marketinškom delu promocije svojih proizvoda. Teme obuka su osnove marketinga i preduzetništva, od toga kako da se osnuje radnja ili privredno društvo do načina udruživanja. Kako da se prvo promoviš na internetu i na raznim društvenim mrežama, zatim će naučiti kako da sastavi i uradi biznis plan, kome te biznis plan da predaju, znači koje su izvori finansiranja, znači kome da se obrate, također će naučiti i načine udruživanja, kako da se udruže i kako zajednički da nastupe na tržištu. Cilj projekta koji se realizuje kroz program SWISPRO je ekonomsko osnaživanje žena. Polaznice su odabrane kroz javni poziv. Planirano je ukupno 6 kurseva. Mi smo tokom aprila meseca krenuli sa obukama, bit će ih još tokom maja i juna. Vidimo da je interesovanje zadovoljavajuće, da imamo dobru komunikaciju sa našim polaznicima i prosto sluškujemo šta oni treba, šta njima treba konkretno, pa u tom smislu idemo u korak i sa predavanjima da teme možda i prelagodimo praksi u smislu da ono što će ovde saznati lako mogu da primene u svom radu. Nadam se znači da ćemo iz ovog projekta imati rezultate koje smo planirali, to pre svega da osnažimo žene da se ekonomski angažuju, da imamo što manje nezaposlenih, da imamo dobre rezultate onih žena koje već posluju. Projekat traje 8 meseci, a njegovu realizaciju prati i Gradska komisija za rodnu ravnopravnost. Uveliko se radi i na izradi lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost, koji bi trebalo da bude usvojen do kraja godine.